mi bi hteli s vama da podelimo našu porodičnu situaciju. Jesi ti zaboravila s kim imamo posla? Treba da odemo gore u zabranu. Sile koje se iz njega šire, više niko ne može da usmeri. Beži, beži! Ko je kriv, profesore? Samo sam hteo da pomognem da se pronađe čuvarka. Ona čuva iskonsku snagu. Petre! Petre! Ima tog mraka. Od uvijek je i bil. Ti nećeš učiniti ništa nepromišljeno. Taj mrak